izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Leto je period godine kada svi želimo da provedemo što više vremena napolju, uživajući u suncu i aktivnostima na otvoreno. Međutim, letnje vreme možda može da ima negativan uticaj na zdravlje naših očiju. Izlaganje jakom suncu, UV zračenju, vetru, prašini i hlorisanoj vodi može dovesti do različitih problema kao što su suve oči, konjuktivitis, opekotine od sunca i mnoge druge. Da bismo saznali kako najbolje zaštititi oči tokom letnjih meseci i koje su najvažnije mere prevencije, razgovaramo sa specijalistom oftalmologije, doktorkom Željkom Jojić-Savićević. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Hajde da počnemo od toga, na koji način UV zračenje utiče na oči? Pa, UV zračenje može da deluje na loše, na sve delove oka, počev od kapaka kao opekotine, potpuno osetljive kože, zatim vežnjače, gde mogu da nastanu razne bolesti, doduše pri dužem izlaganju sunčeve svetlosti i to znači nezaštićenom, jer UV zračenje je zračenje ispod vidljivog dela spektra i preveliko zračenje i nezaštićeno može u dugom trajanju da napravi razna oštećenja. Pored toga i na rožnjači može da nastane recimo neki fotokeratitis koji je jako, doduše ne mnogo čest, ali je bolan, neprijatan, a dalje svi ti zraci prolaze potpuno nesmetano do unutrašnjih delova našeg oka, te mogu da oštete i sočivo, pa na taj način nastaje češće katarakta, ali mogu da dođu i do unutrašnjih delova oka, odnosno do retine, gde se vezuju sa pojavom makulopatije, jer tu uništavaju osetljive ćelije koje su odgovorne za nastanak našeg vida. E sad, kako se zaštititi? Pa kao što puno puta pričamo o zaštiti kože, isto tako i zaštita očiju je jako bitna. Odnosno, prvo da se ne stavljamo na direktno zračenje svetlosti, na direktno izlaganje svetlosti, počev od nekog oboda šešira, recimo, pre nego što dođemo do baš određenih... Recimo, naočara sa UV zaštitom. Naočara za sunce, tako je. E, sada, naočari za sunce moraju da imaju UV zaštitu. Srećom, danas veliki broj, najveći broj naočara ima UV protekciju, jer to je prosto, sada više nije toliko, ne sada, već godinama unazad. Jedan moj kolega koji se bavi naukom je davno, još pre 20 godina, slučajnim nekim izborom pravio neku, da vidi da li naočari za sunce koje se prodaju imaju UV zaštitu. Izbilja su imale. Retko koje da nisu imali, to je bilo još možda i previše od 20 godina. To je zanimljiva stavka, na primjer, da li treba da pazimo gde kupujemo naočare za sunce, da li je to ulica i one naočare koje koštaju recimo 300-500 hiljada dinara, pa... Verovatno da to ima veze. Ja to ne mogu da kažem, ne mogu znati prosto. Ali ako verujem onome što je napisano, bar da bude napisano da postoji UV protekcija. Jer kada nema UV protekcije, tada smo napravili jednu lošu uslugu oku. Jer tada se širi zenica na tom potpuno zamračenom. Znači, to zamračenje širi zenicu, što znači da još više otvaramo putanju ka UV zracima ukoliko te naočari nemaju protekciju. Tako je. E sad hoću da vas pitam za jednu stvar. Razgovarao sam sa jednim našim kolegom ovde iz studija koji ima običaj da svako jutro kada se probudi gleda 10 minuta u izlazak sunca, direktno u sunce. Da li je to stvarno zdravo ili može da bude štetno? Pa stvarno može da bude štetno. Sada zavisi gde kolega živi, koliko direktno se postavlja, koliko je taj izlazak. Pri čemu da se razumemo, izlazak sunca nije isto kao i sunce od 11 do 5. Tako da to takođe... Ali postoje, znam, za razne bolesti postoje to izlaganje sunčeve svetlosti. To nije, nažalost, nikada pokazano. Bilo bi to odlično da tako... Da može tako. Međutim,
Da savjetujemo kolegi da se ne igra sa... Nekad mi ne mora da gleda. Može da gleda nekako posredno, zato što ta sunčeva svetlost ujutru zaista prija. Ali ne mora baš da gleda u nju. Možda bude izložen toj sunčevoj, jer ona sigurno ne može tada da bude štetna. Za ovo, kada smo pričali o ovim naočarima za sunce, tu posebno je bitno dečije naočari, zato što dečije naočari su često zanimljiv detalj, lep poklon. Deca... Tu treba uvek obratiti pažnju, jer dečije oko nije manje osetljivo zato što su oni deca, pa kao zdravi su. Baš naprotiv. Mislim, pa naprotiv, da. Mislim, naravno, zdravi su i treba da ostanu zdravi, ali ne treba da ih izložemo nečim, nekim neželjenim dejstvima. Da, tako kažemo, da. Već, da. Sad leto je i svojstvene su letnje infekcije očiju, da tako kažemo. Koje su najčešće infekcije oka i kako mogu da se zarade i kako mogu da se spreče i da se leče? Pa, leti, da, ima nešto više infekcija i alergije, ali više alergijskih nego u ostalim delovima godine. Odnosno, alergijske su i počinju od proleća pa do jeseni da budu dosta prisutne. Ajde da pojednostavim zašto sam vas pitao za infekcije. Prvenstveno mislim na te javne gradske bazene, recimo. Da, pa pretpostavljam, postoje tu sada bakterije, mislim, postoje nekada mogu da budu i bakterijske. Međutim, hlorisanjem vode teško ostane živa bakterija. Teško ipak ostane, nije nemoguće. Pogotovo ne samo u bazenskoj vodi, nego svim ostalim prostorima koji su vezani tu, koji se koriste. Ne znam, slačionice, ležanje, šta god. Ne znam, sad ne mogu da smislim. Ako ste već pomenuli hlor, koliko je to preterano izlaganje, recimo, toj hlorisanoj vodi, zdravo, odnosno nezdravo za ovo? Pa nezdravo, jer tu nemamo izbora. Mislim, prosto uvek je dobro isprati posle oči nekim fiziološkim rastvorom ili bar običnom vodom, jer obična voda... U principu, kad god nemamo dostupno neko posebno sredstvo kojim bismo ispirali oči, dovoljno je da isperemo, da se umijemo i da isperemo običnom vodom, jer ona je opet čistija nego, voda iz bazena, da. Klor iz bazena ili, ne znam, voda iz neke možda nehigijenske, ne znam, sad već, na primjer, neke bare ili negde što se već koristi također za kupanje. Druga stvar je tu, ono što hoću da napomenem, nosioci kontaktnih sočiva. Tada zaista, ta sočiva prave zaista dodatnu štetu, jer prave jedan prostor u kome mogu da se razvijaju bakterije, pojačava se dejstvo neke alergijske supstance, isto tako i virusima, isto pogoduje taj neki zatvoreni prostor koji pravi sočivo. Ja uvek mojim pacijentima preporučujem da ako već žele da nose sočiva ili ako su im neophodna sočiva, nije uvek stvar volje nekada. Naravno. Neko ima toliku dioptriju da ne može, da ne funkcioniše... Sa naočarima ili opis posla takav da naočare tako ne može da nose u datom trenutku. Da, jasno. Ali za to vreme preporučujem dnevna sočiva. Znate, dnevna sočiva se koriste od ujutru do uveče, tada ih bacate. Znači, one ne ostaju u nekoj kutiji. To su jednokratna sočiva, da tako kažemo. Tako je, tako je. One jesu skuplja i ne znam, kao svaka jednokratna stvar. Ali opet je... Zdravije za korišćenje. Da, sigurnije, pogotovo u tom nekom periodu. Ne mora da bude za stalno. Vratio bih se samo na temu sunca još za trenutak. Kako da znamo da nam je oko oštećeno od prekomernog izlaganja suncu i kada i kako da se javimo lekaru? Pa pojavit će se za to neko neposredno. Znači, ne govorimo sada o tome da to izlaganje tim UV zracima, da oni mogu da prave zamućenje sočiva, da mogu. Znači, ovo je prosto ono što može da nas dočeka od ujutru do uveče, na primjer. Pa tada će biti nelagoda u oku, pojačano suzenje, crvenilo, bol... Od slabijeg do vrlo intenzivnog bola, pa je to tada vreme da se svakako... Javimo lekaru. Zašto vas to pitam? Zato što većina nas, ja sam bio u toj situaciji, kada osetim neko malo grebuckanje u oku, odem do apoteke i kažem dajte mi neke kapi, imam taj i taj simptom. Koliko je to opasno dugoročno? Ne mora da bude opasno ukoliko je to nešto što je vrlo blago i što prođe na te neke kapi,
ali računajući da ćete u apoteci dobiti, na primjer, fiziološki rastvor, neke veštačke suze, nešto čime ćete prosto vratiti oko u neko fiziološko stanje. Ali ukoliko se ponavlja ili ako dobijete već neke vrlo jake kapi, treba da znate na što one delaju i zašto ih stavljate. I koliko možemo ih koristimo, između ostalog. Pa nijedna stvar ne može da se koristi. Mislim, prosto svaki antibiotik ili svaki kortikosteroid, on se propisuje od strane doktora na određeno vreme. 3 dana, 5 dana, 7 dana ili već mesec dana, ne znam. Ili recimo kapljice koje su za alergije, ali i one se propisuju, nisu one tek tako. Ali naravno, za ispiranje oka čak ne mora zaista, to je dobra samopomoć. Stavite neki, isperite oči, stavite neke veštačke suze, ukoliko i sutra bude bilo isto, onda se vidimo. Onda se vidimo, da, lepo ste to rekli. A kažite mi sad, kapi za oči koje se koriste mahom za suženje krvnih sudova, recimo kada su oči krvave pod znacima navoda i tako dalje, ili za samu hidrataciju oka, da li mogu da izazovu zavisnost? Pa ne, ali nisu iste kapi. Te koje prave konstrikciju krvnih sudova, oni su vazokonstriktori i one ne mogu da naprave zavisnost, ali mogu da naprave tim krvnim sudovima potrebu za neprekidnim ponavljanjem, pa čak su postojali i neki navodi, jedno vreme to bilo, vrlo smo to često pominjali u ordinacijama, da nakon tog dejstva može da nastane trajna dilatacija, odnosno da neki krvni sud može da ostane trajno proširen. Da li će svakome to da se desi ili ne, to naravno ne znamo, ali mislim, nije isključeno da može da se desi i tako nešto, ali to je znači za vazokonstriktore. Za ove koje vlaže oči, to je znači neke veštačke suze i tako, pa to može da bude, to može da bude prosto neka psiholo, može da bude i neka zavis, koja nije strašna, jer znači da nam onda trebaju, jer tada se i onako pogoršaju simptomi suvog oka, tako da to nije strašno. Onda to je znači neki razlog da pomislite, čekaj, možda mi nisu oči sasvim zdrave, možda imam neki problem sa nedovoljnim vlaženjem oka i u situacijama koje nisu tako preterano izlaganje suncu. I za kraj da vas pitam, koliko ishrana može da utiče na očuvanje očnog zdravlja? Svi se sećamo one priče kada smo bili mali, jedi šargarepu kako bi ti vid bio dobar. Pa dobro, to stoji dalje, to je vitamin A, tako da to je, naravno, pored toga postoje još neke supstance koje se, odnosno neka pomoćna sredstva, suplementacija. Tako je, koje mogu da pomognu, ali uglavnom pomažu onda kada neko ima određenu bolest. Kada nema, onda i dalje ostajemo i šargarepa i sve ostalo što je zdravo, zeleno, povrće. To ono sadrže prosto potrebne minerale koji su dobri za oko. Ali da li će baš da izleče nešto, to ne možemo da garantujemo, da. Ali sigurno neće naškoditi. Mnogo vam hvala što ste ovog jutra bili sa nama. Hvala vam.